i riba takođe ima kiselu reakciju u organizmu. Kako je zameniti? Takođe je puna olova i arsena i žive. A zamenićete omega-3 iz lanenog semena koje je najbogatiji omega-3 na planeti. Koje treba dodavati, znači, po kuricu da, u toku dana. Da. Da omekne, naravno, stvar. Da. Kada su onda, u pitanju začini, rekli ste so i morski tu je susam, ili tako, i dodati? Susam, laneno seme, možete dodavati bosiljak, ruzmarin, razno začinsko bilje. Dalje možete klijati pšenicu, to je poželjno, znači pšenica da. Se, da. I to može. I da to može, da. A večera isto ide. Pa možete, znači ovo što mi govorimo, mahunarke koje zamenjuju proteine, zatim takođe proteina imaju koštanjom, voću ima dosta minerala, zatim uglavnom dosta sirovog povrća, voća, sve to, crnog hleba, znači isključiti meso, mleko i jaja i sa svim drugim stvarima možete eksperimentisati, svih aminokiselina imate tu, i tako da nije da, problem nema uopšte. E sad, došli smo do onoga, veliki broj ljudi ima problema kada su u pitanju karcinomi, u poslednje vreme znamo da su u porastu. Recite, da li tu može nešto se pomogne? Znamo da su ljudi skeptici, da kad dođe do onog najtežeg, i da li, ako je u početnoj fazi, može nešto da se predupredi da. Ovim zdravim načinom ishrane, i šta ako je u pitanju karcinom kod takvih ljudi. Da. Činiti. Da, šta činiti? Pa vidite, kada je neko zdrav i kada ode recimo da rengensko snimanje, oni mu kažu nemoj da se snimaš previše, to će može da zrači i dobit ćeš rak. Međutim, kada čovjek dobije rak, onda dobija hemoterapiju i radioterapiju koje su milionski veće radijacije od one koju imate na rengenu. I ja tu ne vidim nikakvu logiku. Tako da to zračenje nikada nikome nije pomoglo. Ono što ja preporučujem i kažem da čak i u terminalnim stadijumima može doći do izlečenja ukoliko primenite znači, ovaj način ishrane koji spominjamo i reći ćemo sada o sokovima, recept kako se prave sokovi, a takođe i apsolutno poštovanje svih ovih pobrojanih, da kažem, izmenjenih načina života. Da. Da, o spavanju, o sunčanju i tako dalje. E sad recept ovako, znači prvih 6 nedelja preporučujem gladovanje, to je ono čuveno Brojsovo gladovanje. 6 nedelja se piju čajevi koji se sprema od žalfije, nevena, kantariona i matičnjaka. Žalfija se kuva 3 minuta, kada to sklonite sa vatre, u istu činiju dodate neven, matičnjak i kantarion, odstoji poklopljeno 15 minuta i to piti u toku celog dana na pola sata po pola čaše. Što se tiče sokova, 60% soka od cvekle, znači ne blendirano, ceđeno, soka od cvekle, 20% soka od šargarepe i onih zadnjih 20% od krompira, rotkve i korena celera. To je što se tiče soka. Dalje, voda, isključivo izvorska voda, znači ne sa česme koja sadrži hlor i fluorid i ne bi bilo poželjno iz flaše. Dobra je recimo vlasinska... Pa ja bih rekla vlasinska izvorska voda, znači ne flaširana. U toj vodi se drži seckano povrće 2 sata da bi ta voda uzela enzime i posle toga se ta voda konzumira u toku dana. Znači, povrće se stavi u izvorsku vodu da odstoji da. I onda se nekoliko sati i ta voda kasnije konzumira, pije se. Znači. Da. To treba redovno raditi. To treba redovno raditi. Uz to, znači, rekli smo kakav je režim, koliko jedan sat sunčanja i tako dalje, da ne ponavljamo sada to. I posle 6 nedelja detoksikacije, znači mi na taj način očistimo svoje telo i posle tih 6 nedelja imamo period prilagođavanja kada se organizam prilagođava na blendiranu hranu postepeno.
svakog dana pomalo, dok se želudac ne nauči ponovo da vari te celuloze. I posle privikavanja organizma krećemo da se hranimo ovim načinom, kao što sam malo pre preporučila, za zdrave ljude. I otprilike za 3 meseca, i ovo ću da vam spomene jedan jako bitan podatak, da na Kalifornijskom univerzitetu Clear Mind, mislim da se zvao, je lekar vršio istraživanje. Znači, šta će se desiti sa ljudima, ljudskom genetikom, posle 3 meseca na sirovoj hrani. I ono što je on dobio, rezultate su bili šokantni za...